ako govoriš ono što drugi žele da čuju i ako igraš po taktu drugih. Bićeš neiskrena prema samoj sebi ako kažeš ono što za tebe ne predstavlja istinu. Žene sa ženama, muškarci sa muškarcima, kurve s kurvama, klinke sa matorcima, Sodoma, Gomora, Sodoma, Gomora, Sodoma. I onda kažem, jel sam hrabra? Jer imam petlju. Izdržat ću. Današnji muškarci uvereni su da prirodna lepota nema cenu. Istraživanje koje je objavio Journal of Sex and Marital Therapy, a obuhvatilo je samo pripadnike jačeg pola, pokazalo je da čak 69% muškaraca smatra da silikonske grudi i usne uopšte nisu seksi. Isto je i kada je šminka u pitanju. 30% anketiranih muškaraca više voli da vidi partnerku bez trunke make-upa, a 50% njih kompromisno pristaje samo na maskaru i sjaj za usne. Teška šminka im je veoma odbojna, a kod mnogih budi predrasuda i asocirana izveštačenost i raskalašnost. Ovo mi je hit, imate lift u kući. Idemo kod Atine i Niki u sobu. Da, ovo je, uđite u naš lift. Kamerman može i pešaka. Mi imamo par stepenica koje nikada ne koristimo, by foot uvek idemo liftom. Vidimo se na prvom spratu. O! Evo nas i na prvom spratu. Idemo do Atine. Devojke. Ej, vi, devojčice male. Ej! Ovo su, da, taj mali Duško agresivni, da. Stefan Sorak, koji su svojim dosadašnjim uspesima zaslužili sponzorstvo kompanije Procter & Gamble kako bi uspešno nastavili. Tad su me kritikovali zbog toga. A gde si našao ovi čovek? Stvar dobrog stila i ukusa nema veze sa trendom. Svašta nešto s tobom mogu. Skupa produkcija, provokacija. A nega ne košta ništa. Ne, nikako za autobus. Ajde, bit ću dovoljno hrabra pa ću reći da sam ja srećna žena. Pušta anestezija, još malo bih dodala, stiše anestezija. Evo nas kod Jelene i Duška u dvorištu, pa kaži mi ovako pre nego što nas uhvati nevreme, koliko je za tebe veliki zadatak da sa svakim novim albumom imaš nešto potpuno novo, da plasiraš novi imidž, da ideš dalje, da postaviš novi trend, pre svega sebi, a i drugima? Pa to se od mene očekuje i to je moj posao. Da se iznova menjam, da iznova publici dajem ono što drugi nisu. Nekako je to jako težak zadatak kad samo od tebe to očekuju i kada se takmičeš negde sam sa sobom. Kaži mi ovako, kad sama sebe kritički posmatraš, evo sada 10. jubilarni album prodat za ceo dan, za jedan dan ceo tiraž, pa kaži mi ovako kad se osvrneš na neka svoja ranija izdanja, kako to posmatraš? Jesi zadovoljna ili misliš, bila sam klinka, bila sam naivna, ovaj imidž mi nije bio dobar ili... Pa naravno, sve ono što kada sad gledam iz 2012. na 95. ili 96. 7. 8. Naravno da je smešno, ali u tom momentu tada to je bilo wow i opet ispred svog vremena. I tad su me kritikovali zbog toga. Zbog iste stvari ja i sada negde na neki način bodem i diram taj nerv. Zbog iste stvari. A tada je to bilo wow, a sada je stvarno meni smešno. Nećemo sad o markama, ali može da se nađe takva ista u drugoj radnji koja je samo taj stil. Mislim, nije uopšte neophodno da bude firma. Evo, ja sam namerno, kako ja definišem jedan dobar ukus kod jedne žene, to je kada mix and match, kada može da kombinuje visoku modu i vrhunske dizajnere sa jako jeftinim komadima i sa nečim što je svakom dostupno. I ja to obožavam da radim i to nema veze sa lomom, ima veze sa prosto dobrim ukusom. Zato sam ja, evo, obula jedne ove fenomenalne Pigalle Louboutin cipele i na sebi ima, sve ostalo je iz, ne znam da li smijem da kažem brand, ne, iz New Yorkera. Znači ovo sve... Još jeftinije. Da, još jeftinije, da. Imam ovakve iz Zare farmerke koje mi toliko dobro stoje da su fantastični. Ja imam brendova najskupljih, najizvikanijih, tako dalje. Nijedno trenutno imam, ali volim da budem informisana.
Koliko je važno biti čist, negovan i prijatno mirisati, idemo na promociju trećeg po redu parfema Verice Rakočević. Pa ja moram da priznam da je ne samo moja, Borisova je velika zasluga. Kada smo došli do ivice, da to naše prijateljstvo možda može da ode i negde dalje, a to nismo hteli, onda smo stvorili Tiburon Azul. I svu tu neku mode, na primjer, pa, ili možda čak i glume. Pa imamo, na primjer, fenomenalnu Siennu Miller, imamo Kate Moss, imamo Victoriju Beckham, koja je fenomenalna u ovom svog